jefto jesu lav jaki to pošteno, ali brale, oni su pičke u duši. Slabi. Šta bre, pa kad bi došao jedan sibirski tigar ovde, pobacao bih iz ma. Ah, pitanje. Neću, Mami, ne sam i tatina. Kupujemo stara drva, stari banjevi. Staro, polomljeno, pocepano kamenje, kosturi i hrskavice. Sve što vam smeta, sve što vas ometa, dragi građani, pokretni otpad iz Paraćina na licu mesta isplaćuje. Pa ništa mi je jedino da prodam ovu dijabalu i stupinu glavu. Ne zadevaj se, Gepo. Neka, neka, ja sam navikao da me zajebavaju. Ćuti bre, tu ponabijam ti ga, majke. Ej, jefto, jefto, provali enoga Boki 13, jevod. Gde je, bre? Enoga familija, pazi ga, opet se usrao, majke, mora me tu pičku, mat. Pa jedini usran, to si ti. Puši bre, kurac bre, Boki bre, jebem te u brkove, te jebem. Jebem te u br... Što barem nisi oprao taj čmar, nabijam ti ga, majke. Tupi, čekaj, jefto, da li moguće da se toliko usrao? Slab je. Hej, ne, ja kad idem ovako ladna govna, meni se toliko prijede nešto, aj bre, idemo da udarimo po jedan pileći batakija. Može. Ekstra, bate, idemo da kidišemo, da uvatimo po jedan pileći batakija, da ga razjebemo, razumeš? Gepo, ogledaj koliko žestoko ovo cveće. Jo, tupone, tupi ga više nego, ajde po mene, ko će da jedeš nešto, danas. Provali ovog izđigljalog familije ti. Ovaj možda vidi do pasuljanske livade garant. Pogledaj ga kakav je. Ja mora se popnem na... Ej, daj da se popnem stvarno na nešto da izvidim okolinu je. Pa evo ti popni se na ovaj nadvožnjak je od. Uuu, ekstra, odavde mogu da vidim kao Rita iz Moćni Rangeri, pa i sad. Op, eno ih. Na 2 sata od nas, pileći bataci koliko ti kurac hoće. Pazi, stvarno 2 komada je. Taman jednog imamo i za zamrzivač. Ja ne vidim ništa. Zrno? Vidi koliko dziljav mamu je. A duša? Pa, on jeste duša, ali da li je duša? Pa, to je pitanje. Ej, dosta više zajebancije, ajde da kidišemo ako ćete. Čekaj, Gepo, sam da vidim da mi se vidi kuća odavde. Vidi se moj kurac, odavde. Tupo, ajde polazi, da ti ga ne nabijemo ne majke. Kidišemo u formaciji 4-4-2. Nemoj neko da zajebe nešto slučajno. Ma opušteno bre, meni ne treba dva puta pričaš, jevi. Držite sad shift. Idemo polako. Polako. A! Alo bre! Šta ti je bre? Gaziš mi rep, čorčo. Imaš sreću. Nisam da nas obuko pačke. Zrno? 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 Publiku ka leđa ovom bataku jevot. Džabe, bajo, slabi on za nas. Ne brini, Gepo, ja Jefto. Sam tu. Jefto, dođi čas ovamo. Slušaj, ja kidišem prvi, ti kidišeš iza mene i čuvaš mi leđa. A od koga ti čuvam leđa? A nema veze, žestoko da mi čuvaš leđa. Aaa. Zrno? Dobre, sve ću se poprlim ovde. Tupo, bataci su na drugu stranu. Dobro ću se okrenem ja, nije problem. Eto ga, u dometu su nam. Kad bi oni znali kako će sada ga najebu, brale, ti! Zrno. Jefto, zagrej čukljeve, sad ili nikad. Kidiši! Sabijaj! Andere, Andere, Oliva! To volim da sprintam, više nego lepa da jedem. Što spori bre ovi nešto piču? Čekaj bre, čekaj da su vi spori ili sam ja brz, šta evo? Leo, stavi ziljevog za zamrzivač. Dobre, njega ćemo za zamrzivač, subduk ćemo novog drugog. Dođi, odi biri. Gde bežiš be budalo? Jefto, vate ga za noge, tu mu jaja najslabija, krta karika, to. Jevaj tupa bre. Evo bre, idem, sam da preskočimo od drvo. Op, eto ga. Zrno. Oje, ben ti familiju, sad ću to šurim, ben ti porepo. Daj ga malo meni, daj ga malo meni, dobre, daj ga malo meni. Ne mene bre, tupo konju. Pa, Nikolač ti je be. Ne može ovako Gepo, obari ga na kant, obari ga na kant. Dobre. Dobre, obori smo ga, volim te Jefto, pusti mi sad da ga zaždrljim. Koliko sam jaki, jebote. Oprem, brale, ovo ti je poslednji dan da se ogrejalo sunce, oprem. Ladno sam zagrizao ljusku, ima unutra jaje, jevo, nebe. Ej, Gepo, pazi bre. Šta pazim bre, moj me zasmijaš, iz udara u stenu je. E, ali ipak ću da primenim taktiku ležeći policajac, pa i sad.
Gde pa, ubatim u Špansku. Ma kako kurac Špansku dajim po seljački iz 20 grajnje? Jefto, pogledaj koliko mu ostalo help. A šta mu ostalo još? 20 help. E, sad ne oni toliko. Neka mu je lak crni želudac. Dunjo moja zbela, moje sunce milo, nisi smela drugo... Gde pa, eno ga makaki. Makaki kurac, makaki, jedi tune, jedi govna. Neka, neka, meni majka vekla da do nas postim. Nemo tvoje majke ni go kurac, brale. A za ono što si me nagazio, tek ću da ti jebem familiju. Još me boli rep jebot. Ne, nije to opasno jebdo. Će prođe za jednom, 5-6 godine, šta? Slabije. Nego ovo meso, novo dobro familije mi je, znači svaka ti čast. Ne, pa kako nije dobro, evo... Malo mi se čini da je sirovo, a? Oh, jeste ono sirovo, ali da li je sirovo? To je veliko pitanje. Oh, familija mi, znaš šta bi sad trebali da radimo? Trebali bi da odemo malo do Mijatovca. To ne bi bilo loše. Ma ko je Mijatovac, idem ja da... Metallica spavam. Pazi, Gepo, možda ima krpelji. No, kakvi krpelji, bre, radim ovde. Sve vam za vas. Dosta je bila. Jo, tupice, moj pametni. Mano. Ale moj boj, jak to više da me zoveš tako? A što, bre, tupice? Popunim ti vupice. Majke, ti ga nabijem. Ovo da ga izdrkam. To, bre, izjebao sam ga, to!